Znao sam sve. Izvini. Znači, prvi utisci. Ne znam šta bih ti rekao sad, prve ove utiske. Jako je teško da... Da se sve slegne ovako u kratkom roku. Sve da smo uspjeli da... Vidimo se sjajne sezone koju smo imali, da komišemo sa ovom titulom, dugo očekivana titula, ponovo velika stvar što smo ponovo u istoriji sa najviše trofeja u Jadranskoj ligi, to je ovako prelepa stvar, vjerojatno i za naše navijače i za sve nas, i što smo posle toliko godina prekinuli post i vratili trofej naše vitrine. To je ono što smo želili od početka sezone, što nam je bio glavni cilj. Ne znam, mnogo mi stvari sad pomešano, stvarno, ne znam šta bih rekao, odigrali smo sjajan meč, posle 2-0 što smo ga ispustili, nismo dozvolili da nam se desi ponovo u Madrid, nekako je svima nam je to bilo malo mozgu i svi smo razmišljali o tome, neće valjda opet, ali smo bili sigurni u nas i ono što smo radili sve vreme i odigrali smo sjajan utakmicu u svojoj trofeji s vama, sada je vreme za slavu. Mnogo šta će, kada to je sad? No, treba se proslaviti ova titula i ovaj prostor. Žena će se ljuti večeras što neću nosim burmu možda. Koliko tebi lično znači? Znači mi mnogo sam. Danilo, Danilo, evo tebi u krilo, evo tebi u krilo, Danilo, Danilo. Najviše mi znači zbog ovoga što sam izopravio trofej, kako sam postao otac i posjetio bih ovaj sjajno trofej Nemije Filipa i moju ženu koji su bili iz mene još teške trenutke koje sam prolazio u karijeru za 10 godina. To se sve nosi sa trofejom i sa predobar osjećaj. Zato mi je dao što Filip i ja nisu očeli bili ovdje da proslavi zemlje sa njima i znam da su bili umislili sa njima. Tako da još jedno stvarno hvala svim. Pro svega zahvalio bi se svim navijačima na zemlji podršci i na svemu što su požele ove sezone. Vjerujem da svima znači, kao što sam rekao, posle koliko godina je zato mi trafili, to je ono što je najvažnije. To je to. Hvala Danilo.